Aka sam, eto, i došla i u sjerotinju, ali neki je, neće se mati pomirit. A. Mati neće, brat neće, neće se pomiriti, što sam jo tako u njiha iznevjerila. I onda rodka se nije pomirila, mirđije iđu i vrote se, nije se pomirila mati. Ona samo pune mene. I joj rekao, sta što god me boli i što god mi fali, i rekao, ono je mene mati proklila, eto, samo, Boga mi. Jeste se pomirila i na kraju ikad? Ja, jest. Jest, i kasnije ga je volila, viče, ma dobar mi je, naj mi je bolji. Zet? Ja, naj mi je bolji, on je čio klanjat. I čist bio i... Jo, volim čistoću, volim. Pa on iako ne bio čist, jo njega, jo sam njeg, nije to sramota kozak, jo sam njeg kupala od prvog dana do somi smrti. Nije meni to bilo, jo, drogo je meni okupa ga, nek mi je čovjek čist. Eto, Bog nije šola. Aferi. Lijepo ga. Evdam, kad ja o njem govorim, mlad umro i ti će se ismijati, jel da, što je ovo pričao. Jo ću, ne zna on ovako, kad del lijepo se okupo, i za uši u uši, dobro, lijepo, on ovako mi je kog pršte, ovako, to nije istrljeno, ono. Lijepo, jo, samo vjerujem rukama svoje. Jo, njeg lijepo istrljeno, jedan, i leđa, i sve, i... Haljinku čistu i nek se je krpilo, krpila, zokrpa do zokrpe, ali nek je ono samo čista. Jo sam to volila i danas don, volim, pa hej, pa joj gledam, Bože, drogi i slatki. Pa evo me žena i okrči, da je hoće Bog podorit i dati joj zdravlje da nikad ne umri, a da bude moda. Amin. Toliko ju još želim po svom djetu. I zdravlja. Ma koza te ne mogu. Hej, ja što te volim. Jo ću sonjat evo što mi je Bog zali. Hej. Hej, drogi. Alo, drogi. Rekao je meni ko djete moje drogo. Hvala te, si živa za. Daj Bog do mi mene se moj desio. Evo će. Da Bog do moćeš i zehru moju noć u Murgićima. Tam pa je snimit. Mrvićima? Murgićima. Murgićima? Murgićima. Aha, kućiš. Hej, ja. Moj, bio je njetko one šefike. I eto, hoćemo, moraš li kahu? Nema moraš, što ne mene, nego, ne mogu jest, jeo sam, nego sam se htio još pitati, jesi li ti sad ovdje u ovom šoru najstarija? Ja, ne, imao još jedna žena. E. Imao još jedna Zilka, evo gdje. Ona je od mene starija od 2 godine. Ja, kako ona ja. Ovako... I nos 2 imamo. I kako ona ovako sa zdravljem? A ne marem ko, ne marem joj hodat, a čujem, pitom joj, ne ima to priko 2 kuće. Ovo. A ne marem ni ona hodat, jel? Pa, kože, mora ovako izići ona, nije da je boli noge. Ja. Mora vići, pitom joj njeznu djecu i tako. Pitom. Ja. Kad budem djetos na meroja, kako evo u zime, ona izlazi im iz kuće, niko. Hoćeš čiro, napravi ga. Hoće. Ne merem, gdje živa bila i drava. De pa da popijemo. E, lijepo, moja čiro. Ne merem, ništa ljudi. Pa, hej, jesmi i drogo. Pa vi ste drogi svakom. I onda operisala i žuči. I persa štitnu zliježdu i ovo sam je otpatila, hej, joj sam otpatila, pa zaklona bila, da se znao. Od operacije, ja? Ja, joj sam evo se znao, možda. Vidi se, ali kad i kad. Ja. Imao, evo, sve ovako, ma kakvi, to sam joj jedva privolila. Ma nikad bola, niko to nije, ja sam neko... Čovjek dobar bio bolnico, dolazio džaba mi previju, jedva pribola, perocio je tije i, a bubrezi tako me zaboli, neki da ono nam i dođe i huda ona,
da kom je umrla sestra, sad njizna svekrva dođe. Ja. Ona je meni huda dođe, meni pa mi izmeti, pa mi čaja napravi, pa napravila mi čaja, pa bevu, denu. Ali ode svako svoje u kući i osadu soma. Soma ostada. Šta ću još, šta ću? Merem, tako on Bog naredio i eto. I eto moje, moja djeco drogo, da ti Bog dao zdravlje što si ti mene našao, dao ćeš Bogom kad još. Amin. Amin, hvala ti. Imao svađi da se more napraviti, ma eno, pita. Kad se napravi nož, vidim i od tebe kad ti, hej, kad se njegi pite pravile, hej, isto oni jedan uzeti, hej, a joj samo note navio. Ja, Prokošku, kad smo se otimali kolega ja. Ja sam gledala, joj samo vićim, uzmi, joj samo navio, da ti hoćeš da mi ja, neći podan. Pita je bila dobra, šmagao sam je, kako ti kažeš šmagam, tako sam ja, znači, pita dok se je pravila, mi smo nju šmagali. Ja. Kad se je napravila, ona je pukla ko halva. A da si sinuć gledao i da si vidio, nekakav momak imao dosta krovo. I sad od ti momak samo on ani, pa ja tu nekad malo nadesim pa da vidim. Ja nekad. Tu se nadesi on, ne znam kad će šta. Ja, tako je. Ja. I sad od ti momak, on je ko fin, dobar, kulturan, vidi se na njem. U plastiki brašno izneš i ono, sad imao jedna žensko, imaju dvije ženske s vama što vi. Dobro. Ima i Mersiha kolik. Ja. E, i one su dobre i smiju, ono, fine, ponošaju se lijepo, volim vos, sve vos volim. Hvala. Joj, ma eto, ne znaju me, a salomim im najbi volila im da mi dođu i ne znam li još šta bi im, makar kompiršu napravila. Volim im. I ona je sve stajala kraj njega, to je momak napravio i sinuć. Zakuha juku jednu pogolemu i on ovako učinu, raspolovi, napravi onu, razvuče jednu drugu i na one, hele, kao je, daj imen savjeti jedan. Kus, ja komad. Hej, Bože, drogi, rekao što bi, joj, volim joj pitu. Ko ne voli pitu? A on smijem joj riječ pred vjeturijom svojom, oni vitu, ta će ti pita, ta će ti pita. A kad si ti zadnju pitu napravila? Ma, kad sam ne merem ni Bog, no kad sam ne merem. Jole, ne može više. Nici zakuhat mogu, hej, blago onom ko jedeš i napravi se i da ne zna niko šta je. U mene morao znat, evo žena, ako kome još koži napravila sam milodnija, a mene tu isti ide. Ja, znam šta govorim. Vola je blago onom sad koji sebi napravio i jeo i mi znao ko šta je ona jela, šta je pila, to ne imao. Kakih me mereš ti tu? Pa ja, narod troži, koži, poginu mi sini, oni baš, eto, žena jedna na spratu živi, na spratu gor, za stepenice ode i jesi li ti bio? Možda sam ne znam više na pamet. Ona viče, svana je kuća, nije, a mogla se i ona samo glazuru kako lijepu da se dadni kuća pridobra dobra. Ja. Spram kako jo, kako živim, ali šta ću jo, tako, pa ja šta ću? Pa to je ta šuhra. Ja, eto. A to je ta šuhreta što je kuća ono oštećena. Ma nema niđi mog imena, rekao svađi imao iz Uliho, iz Umro. I šuhreta je ta u Turbetu. Ja. Eto. I eto ona viče. I ona je udovica. Ja, sve tu udovice. Ja. I eto ti ćeš meni da hoćeš Bog. Moraš ići, jel? Da. Dobro, iz Umro. Hoćeš se ustroti, topiti. Oni, davat ćeš mi budom svoje, eto, napisate ti bruj. Hoću. Nekim mom. Ja nisam imao tvoj. Ova žena što me zvala nije mi dala broja, nije znala tvoj broj. Ona samo zna da imaš tu ovdje. Od telefona, jel da? Ja. Pa ja telefon sam joj imala samo, joj sam tu džaba telefon kad mi je dijete poginulo.
oni su meni telefon to da mogu jo pričat to s ovom djecom, hodat me mogu. E, a ovu televizorčine, ovo samo narod, kad mu sad more rodi, sad ne mere. Ja. Sve mi do narod dao jer i on to ne mogu kupit. Ja, ja. Ja evo, ne mogu kupit, evo s tobom pričom ko sa svojim Evlodom. Ne mere mi to kupit, ništa. Ja, kakot... Eto, dok... vidiš od evog, ko kad je on ne bi volila promijeniti, ko kad je on to ne bi... Ali opet daj meni što nam rekla ene žene. Skupi sine lijekovi, skupi lijekovi, pijem od bubriko, od pretiska, od što me noge boli, od ma i analgin, i paracetamol, i evo, i eno, i imohin, ali daj Bog dom da more pomoći ono tableta i svakom, a i meni. Amin. Ja. Amin. Ja i lijepo djete. Hej, volim te vidjet u Puračiću. Pa hoće li se Puračić kad pokozat švošeru ti na televizoru? Pa još... zavisi kako kad ono bude emisija ili nešto. Ja, nije, još se rekao, sad nije sezona kako je prošlo. Još se nije rekao pokozuo, pitom ovako imao rekao izlazi do ti vošeru. Pa bio je kolega ovaj Adnan iz gledaštva, on je snimao. Ja, hej, što je on smiješan i on je sa jednom storom babom, Hrvatica. Ja, Mara. E, pa nema, slabo ona neka tu žiđe da je, meni je drogo. A pametna je žena. Mm-hmm. Zaprko je, ako si, noš ti... Jes, pročita čovjeka ona. A jo, što sam vidjela i procijenila. Jes. Kože, ne zna, ona ne zna, stara je, ne zna, sve zna. Jest. Zna ona sve ene pametne riječi priča. Zna. Sve. Ona namjerno malo psuje. Ja malo se zasmije na umjerno. Opsuje namjerno. Opsuje. Ja. Ja malo pa da se zasmije. Ono sitno se zasmije. Jest. Ali sve ona odgovorila na lijep. Ma za mene je tako pametna, nema je u daleku. E, kako sam i jo ucijenila. Ništa nisi pogriješila, pametna, veoma. Hej, pa volila bi ti šta materija tvojoj ženi poslat. Nećeš ništa. Pa nek što mogu Dunjovka prigledat. Toliko bio tu volila, zato što voz poštivom sve. Ništa. Jo volim i volim vašu, eto, kako se kože, misija. Tata Brada TV. Ja. Ja. Pa ko eto iz muda, pa volim jo, eto nema... Nema bolji, pa svako to voli. Jo sam meno šta god imao, ma šta će mi šta jo samo, pa gleda vas. Pa nek je meni, jer to lijepo opet. Opet lijepo. A zašto? Pruđe mi više opet, ako jo mogu sjedit, ako ne mogu... Zaspaniš. Ležijet. Ako mogu, jo samo, nek je bilo sinuć je to, opet. Volim i jest. I voli ovo svako. Hvala. Svako ovo svoje. Hvala ti, Šur. Ma kože ovce, krave, ma nek su makar da vidimo, nema u nos krovo niđi, pa kad bi ti trožio mlijeka sada kupiš litar, nema domaće. Neš ga noć. Sve u mljekarama. Samo eno u tetropaku i taj sad ako ti se sviđa, ako ne sviđa, nema. Ako je kajmak, ako je, ej, meni je žao, eto, da ti je djeto na mjesto, na što, na sobu. Ne, ovo je lagano. Lagano je. Pa ti preko... Ništa ti, dobra si ti. Hej, maj, djete, drogo, hoćeš li, nije ti zumbra metla. Pa, ništa nek nije metla, tu je ona donijela sve što treba, ja neću mlijeka. Ne, to ona i meni metna, jo. A ti ne piješ s tim, jel? Ma, nekad, jo, znaš kako sam... Jutro sam joj sve vzalo. Evo, ja ću malo ugasit šećera. Ja, de. E, ti moj kaščico, neki je. Ajde, daj tu da izmiješam. Ja, nisam joj ništa. Ajde, ja neću, ja samo izmiješat. Hej, pa ti si mlod sine, ti si. Eto. I joj, tako sam jutro uzalila sebi u lonče. Ne vidim joj, rekao, i u lonče naspim i evo proška. O, meni volan drugi kupi mi drugi njeđi, ja ne mogu, evo u nos prodavnice, evo dol neko prodavnice. Trgovina, ja. Ja, trgovina, ali
sve što god je najgoro roba, on dovloči, jer jeftina, truhlo. Ne mereš probrati sad šta nešto da kupiš, kaki nema. Eto. Gde voliš li bumbu, evije karamelo? Neka, neka uzet ću, neka, neću vi, sad. Vi. Pa, ti uzet ću, evo, ja, uzet ću. Evi su bolje, neke evi, neke. Zna, i to si naučila, evo. Ja, evi su bolje, ja, evi. One su nokisale, lijepe. E, i od uđim kahve jutros i hljeba malo uzmem s kahvom, eto mi je bilo, jer tak sam jela i tamam. Tamam. A šta, imao šta da ne smiješ jest? Ja, kad bi ovo ćutila, eto. I kad bi ćutila, i bolje bi bilo. A, ne, ne, imao šta da ne smiješ? Pa ja, šta kad bi joj slušala doktora, joj ne bi šta nešta jela. Ne smijem joj suhi sir, suho meso, prženo me, bilo šta, ništa, ljuto, kisalo, ne smijem. A. Ali joj eto sve volim. Ja. Joj eto volim, makar i joj kad ti dođe doguše, pa oči stanu, onda se čuvo inco. Svega da nož, da i neslono jedem. Pa u bolnicu kad joj odim, bila sam 100 puta u bolnici. Kad odim u bolnicu, oni meni neslon hljeb, a ostalo pogotovo. Sve neslono dođe. Ne smijem slona. Bog bubrikao. I srce, moj srce, ne smije se. Imao mi joj jednu sprej što se pod jezik neće i tablete. Sve to joj imao mi joj, kad sjede i meni. Evo ti imao i u sobi jedan. Jel imaš penzije? Imao mi joj da ti kožim. Jo, eto u penziju, drvo dok joj kupim. A evo je zdjalama kuća. A ne, ne može ti bit. Ne može ma ti... kaki? Drvo kupim, čura većem pišem u penzionerskom. Pišem i odbio se, a duplo je on skuplji. Skupo. Tona čumura da ti je. Sam pita pošto je ona. A tako je gotovi drva. I drva su sine skupa. Mada se ne mere nikoliko izići na kroj. Pa eto šupetina, ne doj Bože kad bi vidio u pubi unesvijest od... Ona se sljužgala, nema ništa od njej, ali nek. A tuđi u njegu nisi mogla izganjati? Ha? Tuđi u njegu nisi mogla izganjati? E, ništa, nikad nisam. Nikad pa. Ma a, nikad Bože. Pa da sam joj budu mogla, joj sam naoči svoj otkad nisam vidjela moje dijete drogu slatku. Pa mogla bi, pa nije mi bilo nikog. Nije mi bilo nikog. Kaki. Pa imam joj evog sina svoga, on meni hud dođe. On dođe i malo posjedi i on se ga nagledat ne mogu, a leži kod kuće pa hajde. Eto ugrodili mu u srce i on to ni smije, ma ne smije ništa, ni on ni jest, ni ništa. Kad se naloži, ode ti, ne znaš da si naložio, zjalama, pa jedno pod vrota, joj začepljom, idol na ulozu vrotima, joj krpo namećim, vaku turim pod vrota, turom da manje zima puši. Et. A gdje kiša kad pada, mene okahari, evo mokro bude sve, eto dam kapi, skroz to, Boga mi sve to, kisni. Molim joj, imaju... Ali ti dođe, jel, ovako ko zumra, urade, pomognu. Pa ja sabere se njeko, pa tako u meni tu. Samo eto da je meni, da jo ne mogu, u mene srce drši dok se tu ne zamaži, dok se tu ne zakreći. Donesu one, eto ju pola i one donesu, hej, dobre su mi, evo moja i ona sebi zaokupi. Svi društva i meni, eto, nek je meni lijepo, nek je meni lijepo. Aj, hvala Bogu. Ja. I da je Bog do zdravlja svakom.
Eto, Bog je naredio da ovo svako voli i gotovo, eto. Svako. Hvala. A jo volim. Ono, vi ste veseljoci, noša, da je bilo se djed razveseliti. A jo, kad vidim, ako nema niko meni, sad da ti vidiš muško, evo ga došlo muško, nema nikog. Eto, jednog je di tog i njega boli. Čijer mi je to najstarijo i ona je naposteli. I ona je na posteli, da je vidiš, moja djeca. Ondor kože, nemoj se sikirat, kako ćeš se ne sikirat? Šta ti ono goru čošku na krevetu? Ono od drveta, šta je ono? A šta je? Eto tu na krevetu, to nešto od drveta, šta ti je to? Eto gdje ti je milije, gdje ti je to pletiva na krevetu. Ej, evo što metnuto. Ja? Pa ono je bona što kad... Podrpom se. Drpalica, evo. Ono za drpanje. Ja. Aha, ja mislio nešto. Kupila mi zumra. Ovo je koručica imao. Koručica, a ja mislio ono za vunu. Kaki, jel sam imala, eto, jel sam rodila prije. U mene je bio Vito. Zvao se. Ja. Vito. Ja. Eva kvune držim u ruci, prije sam joj enak isto sukala, a one imaju sredstvo na nogom dolu. Ja, dobro, i on zokriče. O, to je zgodno. I dobra im buna, valjo tu oprada je čisto, valjo, sve to valjo, ali to joj ne mogu više. I joj sam, u mene čovjek iščešljon, joj držim u ruci, a vi to. I sad... Jo, dok okrenim Vito, on se uvrće, a jo sad, evo, prštima žicu pravim i tako, i vreteno. Da. Motom na vreteno. E, to sam mislio da je vreteno rekao. Ja, nije. Ovo, ti drpalo. Ovo je, nije ti vidio nikad, evo, jel da? Nisam nijukog, pa to sam mislio, ja vidim da je od drveta. Ne mogu to plačiti. Gde je ba? Nema. Ej, moj Bože. Pa gdje je to nabavila? Imao na pijaci, prodoji se na pijaci. I ovo za masažu. Šta je ovo, zbog čega su evo metu? Ovo je da masiraš ono ovako. Ja. Ili poznogu pa da malo... Ja, more tabane. Bit, ja, mora biti ovako da... Ma šta je ozno, met neka mi dođe... Hajde. E tako, hej, lijepo, moje dijete, drogo, da si budom izutra došao, da sjedim u vazdom. Da te ću, se nagledom. Ne, hvala te kad ti tako kaš, ali ja pa moram... Tako, ja moram danas dijete. Za poslom obići više mjesta. Hej, bo, jel da vi imate ploću? Pa moramo imati. Pa ja, zato i radimo, zato pa i hodamo. Ja, nek je pola Bog. A zato i moram obići danas puno mjesta. A jeste i teško, ja, mora biti i teško. Teško gledati ako vidiš i bolesnika, ako vidiš, to je teško, ja. Svašta ali šta te briga, jedin, nije tvoj, nitko. Da, najteže i djeca. Dijete. I meni je, ja odmah plaću. Najteže kad dođeš na dijete. Ja odmah plaćem, a znao šta, imao neke pa džaba plaću, dobre im i kuća, jo samo dojim salome, hej, rekao, jesu i blesave, i no suhreta što, kako joj je svanama, hodi, urodi, jo bi nju prala, nije ni stara žena, a gledao ovamo, oni daju se dođe i okreći tijenu oprati. Doj, bo, tu je on nebegenčni, ni malo. Pa eno što je preći, eno što je, vidi, eto, da mi je drvo kupi, da mi ko pomogni. Ne imam nikog ni u sebe da mi more pomoći. Svako se imao djecu svoju i brigao su svoju i djeci, mora mi napraviti tijela nekad malo, pa ma nema, nikad se ne podmjerim. Ne mere, stignu. Neću više, jel, popio sam. Bujrum, što ja govorim Bujrum?
Što je? Ja bojim u tuđoj kući. Ja kako? Vidi da dođu i ja tebi. Selam. Selam, kako ste? Šadi. Šefik. Šefik. Gde uzmi Šefike? A Beganović? Stolicu, eto ti stolica uzmi pa sjedi. Ja mislim... Zumro mi reče da imate ovdje i da je sama... Evo sa Šurom sam, evo ja završio, pošao da krenim. Pošla ona negdje da broj u mene zapiše. Pa nije, da mi je da, da, da ti sveski otkine malo, jo, pa ćeš ti zapisati. De ukolima ću ja zapisati pa ću ja tebi donijet papir. Ajde, daćeš meni to ću. Ja, nemoj hodat. Ja. Nemoj hodat. Hoćeš li moj broj zapisati? E, hoću ja, ako ti imaš svoj broj, ja ću... Ej, malo smo te spominjali. Gdje još koju? A, povukli smo toza, rekao, jaka kahva, Zumra je zala. Kolika ćemo se, rekao, knit. Ovo je najvrednija žena da. U nos, u policu, nije upustala. U policu. Ja sam njom zatekao kako radi. Je li istina? Znači, zatekao sam je kako radi. Ne lažem joj. Žene je nemao na ne Lukavačkoj ulici. Ja. Tamo sam se i parkirao, vidio sam. Šta sam joj drog, to bi joj rabi Bog Đelešonu, ne bi joj dola nikad bio Bog ni umrijet. Ali svakom bio tako dola. Svakom bio, nek umrije svako. Nek bude svako bolestan, a nek bude svako zdravo. Vjeruj je bolestno, zdravi bolestno. A obradovala sam se evijem čovjeku, evijem djetu, i ovićim djete, kad god ga vidim. Kad? Obradovala sam se tako, pa ne merem koza, te rekao, hej, pa bil jo to mogla zapamtiti da mi dođi u kuću. Ja. Allah imanet. Allah imanet. Nemoj šta hatert. Hej, kad gdje ću otvori, pa eto. Niko na volu se ne rekao. Ti sakrlo. Da vam bude sve, kut god krinite. Hvala ti. Salom im bio svoje komšije i kune i evo što imao noru da mora se pobrojiti, ovo je sve pomrlo. I svoju djecu salomim, evo što imam djece, eto, Zehru, Zihu, Halimu, Zetove, i eto, hoće li to on čut? Ako Bog da, ako budu gledali, ako budu gledali, jel je Zumra? Dahe, eto, ako budu gledali, čući. I kumu, Edhema von Beganovića, i njega salomim. I Zumra i Šefika. Hej. I Zumru po salomi. Maksud. Maksud, ja. Eto. I tebi želim, Allah i Mone. Hvala ti. I eto, haj sad, hoćeš li nam doći upit kada? Ako Bog da. Ma kada se vidimo evaku da kada. Hoćem ako Bog da, hoćem ako Bog. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.